Atletičari proletera već dugi niz godina žive na obećanjima o boljim uslovima za rad i treniranje. Tartan staza bila je i ostala zgodna priča za predizborne kampanje, a neke ozbiljnije sprave mogu da vide samo kada odu na takmičenja van Srbije. Na gradskom stadionu na asfaltnoj stazi, sagrađenoj još 1974. trenira se u svim uslovima, po kiši ili snegu, danju i noću. Mi ovdje treniramo tako gde se snađemo, kad padne sneg pored hale, napolje po putu, asfaltnom i tako. Baš nemamo nikakvih uslova i možda bih rekao ovako da oko toga ni mnogo ne filozofiramo, mislim da desetine godine unazad, nekoliko decenija, za atletiku nije dat jedan dinar da se poprave uslovi. I to je bukvalno tako. Ova staza stoji, ja ne znam koliko, možda 40 godina, 30. Za atletiku pričamo da nema zimi uslova nikakvih da se napravi neka dvoranica, bilo kako, ama nikada ništa da poprave, bukvalno nikada. Je tako stoji napolje ona greda da je snimite, propala, već istrulila. Ne znam šta da spomenem, ali recimo to je najbolje. Nekoliko decenija se za atletiku nije dalo ni jedan dinar da se poprave uslovi. Za ovu sezonu se spremam 3000 metara stipl. Prošle godine sam bio četvrti na prvenstvu države. Sad se nadam da ću ući u prva tri. I tu je jedino što bih se požalio da nemam uslova nikakvih, nemam nikakvu gredu da vežbam, prepreke malo da napadam i to. To bih se jedino požalio zašto nemamo nikakvih uslova. Jedino bih eto zamolio grad da malo obrati pažnju na nas, pošto ja sam jedin eto senior srednjoprugaš u klubu i skoro u gradu. Jako je malo, dosta ima klinaca novih, ali pitanje koliko će i oni ostati u narednoj sezoni. Evo ja vidim vaše pulene i po ovakvoj zimi, a vidim i kad je snežni pokrivač, redovno su ovde na stadionu. Atletika je takav sport, neki kažu rudarski sport, pravi olimpijski sport, težak je, traži velike odricanja, pošteno se trenira, to je sport u kome je sve merljivo i ne možeš da se izvučeš, moraš da treniraš pošteno i jako. Da. I mi treniramo preko zime, znači imamo nekako, je napravljeno sada zanimljivo u atletici da ima dvociklična periodizacija. Šta to znači? Znači da preko zime imamo jednu vrstu takmičenja, dvoranskih i kroseve, a u toku leta su ta takmičenja prava atletska, kako bi neki rekli, da je atletika tek na stazi. I onda su napravili da ne bi tako dugo trajao pripremni period, to je smišljeno, pa sad ima već dosta godina i vrlo lepo da bude zanimljivo da se to malo nekako ukomponuje i da ima i zimi takmičenja i leti. Kao što smo spomenuli, neke ozbiljnije uslove naši atletičari vide kada odu na takmičenja u Evropi. Najčešće je to u Budimpešti, jer je naravno najbliža, ali se nimalo ne razlikuje od bilo koje evropske metropole. Tako blizu, a tako daleko. Da, naravno, kad vidimo kakve sve uslove oni imaju, dvorana izgledala fenomenalno, prošle godine su je renovirali, a ništa dvorana nije falilo. A mi što nemamo dvoranu neće ni da pomisle da naprave naspram njih. Uslovi su se malo poboljšali otkad postoji nova hala sportova, ali svakako je to veoma daleko od onoga što naši takmičari vide kada odu do prve veće metropole Budimpešte. Tamo kad odu, ih to deluje neverovatno da tako nešto postoji za atletiku, a u stvari je to sasvim normalno, jedna sala koja je napravljena za atletiku. Dakle, tamo, pretpostavljam ne tamo, nego u mnogim zemljama u okruženju, svi sportisti imaju približno iste uslove ili omogućeno im je da normalno treniraju i da se bave tim sportom. Nažalost, kod nas to nije tako. Jedna od predstavnica mlađih generacija priključila se ovom klubu i vredno trenira uprko svim ovim uslovima. Treniram 6 mjeseci atletiku, jako mi se sviđa sport i došla sam na atletiku zato što mnogi moji prijatelji treniraju. I ovom prilikom želim da pozovem neke svoje drugare da dođu sa nama da treniraju. Atletičari proletera imali su tokom ove zimske sezone nekoliko zapaženih nastupa i u dvorani i na otvorenom. Od kad je krenula sezona imali smo 3 takmičenja. Jedno smo imali u Novom Sadu, to je bilo prvo takmičenje, to je jedno dvoransko, bilo je Višeboj, spomenuo da je tu Milović Gordana za seniorke osvojila 2. mesto u Višeboju u Vojvodini, tačnije u Petoboju. I on pristoje nastup, s obzirom kako mi nemamo ovde uslove za mnoge discipline, recimo skoku vis i tako, i skoku dalj preko zime. Takmičila se pristojno u tom takmičenju, učestvovao bi Ivan Španović koja je osvojila 1. mesto i oborila 2 državna rekorda u skoku u dalj u dvorani i u Petoboju. Dakle, 2 naredna takmičenja koja smo imali, to su prethodni vikend održano u Budimpešti, prvenstvo Budimpešte otvoreno, gde smo nastupili sa 8 atletičara i beli kros juče. Što se tiče Budimpešte, svi atletičari koji su išli su popravili svoje lične rekorde i meni je to pokazatelj da su dobro spremni i da smo mi dobro radili. Na otvorenom prvenstvu Budimpešte u dvorani nastupilo je oko 200 atletičara iz svih zemalja iz regiona, a među njima i 8 predstavnika proletera. Trener Grujić mogao je sve da ih pohvali, budući da su svi ostvarili svoje lične rekorde. Ivana Podunavac na 60 metara 8.36, te na 200 metara 27.85. Angela Terek prvi put je trčala na 800 metara i ostvarila vreme 2.21.01. Nikola Ubović na 800 metara trčao je 2.08, a Velibor Nikolić 2.06.
Odlične rezultate ostvarili su i Stevan Olović i Ivana Sovilj. Trčao sam 3000 metara u Budimpešti u dvorani. Trčao sam lični 9.33. Zadovoljan sam trkom, iako sam malo prebrzo prošao prvih 1000 metara. Trčao sam 60 metara, 10 mičan lični 8.84 i na 200 metara također lični rekord 29.68. Samo dan posle Budimpešte, proleterovci su imali zapažen nastup na Belom krosu u Beogradu. Sanja Stolica, seniorska trci na 3000 metara, osvojila je drugo mesto, srebrnu medalju. Mislim da je izuzetno dobro spremna, kako smo videli. Bila je vrlo blizu Amela Terzić, čak i vodila jedan deo trke. Imali smo nekoliko plasmana u prvih 10, tu je Igor Garaj, bi spomenuo, od pionira, Bojana Bjelića. Vrlo su se lepo trkali sa svojom generacijom, u samom su vrhu. Na Belom krosu nastupio je i predstavnik mlađih generacija Igor Garaj. Zadovoljan sam rezultatom, bio sam osmi. Trčao sam 8000 metara. Išao sam posle trke u dvorani kao jak trening, zadovoljan sam trkom. To mi je bio najbrža trka na Belom krosu do sada. Član Proletera Darko Antić ujedno nastupa i za ekipu žandarmerija. U subotu sam bio u Valjevu, na Savindan sam trčao, osvojio sam prvo mesto isto u mojoj kategoriji vojske i policije. I juče sam bio u Beogradu na 46. međunarodnom Belom krosu, gde sam isto pobedio. Osvojio sam prvo mesto u kategoriji vojske i policije. Velika čast gradu sportova ukazana je poveravanjem organizacije Balkanskog šampionata u krosu 9. marta. Atletika je dobila, Atletski savez vidio da se u atletskoj grupi Proleter lepo radi i nagradili su nas, ja mislim, time da su, kada je Srbija dobila da bude domaćin prvenstva Balkana u krosu, nama kao Zrenjaninu su dodelili to, mi smo konkurisali, oni su mislili da smo mi to kadri da odradimo, pa se radimo da ćemo tako i uraditi da bude lepo. Znači 9. marta će biti prvenstvo Balkana u krosu, pa pozivam se u građane da dođe da gledaju, to će biti jedno veliko takmičenje, a imat ćemo i jednu predstavnicu, Sonju Stolić, koja je za Atletski klub Proleter takmiči, koja je, mislim, bila nekoliko puta prvak Balkana, ne bih sad da kažem tačno, dosta puta je bila prvak Balkana u krosu, sprema se vrlo ozbiljno da pokuša da tu titulu odbrani ili da osvoji makar medalju na prvenstvu Balkana, što je ogroman uspeh. Naravno i postrek je domaća publika. Da, naravno, pa nadamo se da će biti publike dosta. To će se održavati kako smo mislili u Karađorđevom parku, da je blizu, sve blizu je centru grada, da može da se vidi, da se pogleda, ljudima bude približnije, bit će bolje i što tiče zagrevanja za takmičare. Tu je čitava infrastruktura, imamo okolo, znači, halu, svačionici i tako sve što je potrebno. Hoće li to biti makar i simboličan impuls da se atletici posveti više pažnje ili ćemo kao bezbroj puta do sada gledati naše talente u drugim klubovima ili će oni, kao mnogi nepoznati, napustiti ovaj sport?